Ljudi, kako ste ljudi? Evo, kiša je padala u Zagrebu. Sad je prestala. Želim vam laku noć, ljudima iz kratke videći samo. Idem spavat. Lijepo spavajte, neko dragi Bog čuva, majka Božja. Pa se mi ljudi moji vidimo, naravno. Laku noć ljudi, lijepo spavajte, neko zagibu čumajte Bože, sve vas voli vaš prijatelj Miro.